Dalila Dragojević i Filip Car započeli su žestoku raspravu zbog njenog odnosa sa Anđelom Rankovićem. Imala sam priliku da izgubim sve što sam gradila. Ja sam ustala i rekla da sam se zaljubila. Nije me zanimalo koga gubim i koga povređujem. Kad sam otišla od ovog čoveka, ostavio me i nismo bili mjesec dana zajedno. Razmišljala sam o ulasku u vezu, ali kako kad volim ovog čoveka? Ja ovako nikad ne dođem do reči, jer se ovaj čovjek uvek ubacuje i ima šta da doda. Besnila je Dragojevićka. Ja nisam osoba koja smatra da nešto može da se sakrije kad je pravo. Postoji strast i emocije, pravdala se Dalila Caru.